Pozdrav ljudi. Kiše su padale katastrofa. Tako da je narasla dosta trava. Jeste da nas je malo spasilo što se tiče polivanja. Međutim, evo moja ćerka vredna i šiša travu. Danas smo kupili neke sadnice. Evo, ovo je orah posečen, tu mi toliko smeta taj orah. Neki mini orah, divlji orah koji bukvalno ništa nije rađao kako treba, samo je smetao. I ovaj deo ovde je voćnjak i zasadili smo, danas smo zasadili, evo vidi se vlažno, zasadili smo par mladih gorana, lešnik, jabuku, krušku, trešnju. Ovdje imam šljivu i imam višnju. Evo možda vidim. A sad smo ove mlade. Malo smo zakasnili sa ovim, nismo mogli da stignemo. Međutim, ja se nadam da će da se primi. Ovdje je lešnik zasađen. To smo sve danas uradili. To je mini deo, ja mislim da će tu negde oko 20 voćki da stane. Evo ovo drvo ovde, ogromno, smokve. To sam ja zatekla kad sam kupila kuću i to mi je u planu da sečem. Kao i ovaj orah što sam isekla, koji je bio užas. Ima tu dosta posla, ali treba i dosta ulaganja. Evo, ovo je od oraha. A ovo što sam sekla smokve, jer to je se toliko namnožilo da je bilo strašno. Evo vidite, moja ćerka vredna šiša travu. Baš izrasla prilično. Ja sam dosta sredila kuću unutar, znači interijer, eksterijer je ostao, sem PVC stolari, ima tu još puno toga da se uradi. Međutim, ne može da se stigne ni finansijski, a ni vremenski, kako god. Počela sam sa sadnjom jelki, da ovo ruglo koje je ovde od suseda, koja žena je umrla, dolaze povremeno tu ćerka i zet, da nekako pokrijem da se ne vidi, ali evo sad sam tek startovala. Dok to izraste, treba će vremena, ali šta da se radi? I tako. Ide polako, ali sigurno napredujem. Ja kad sam kupila ovu kuću, ovo je bilo haotično. Užasno je bilo. Sad opet tu i tamo. Ima uvek posla. I to dosta. Ali mogu da kažem da je boli glava u odnosu na grad. Imate svoje proizvode, znate šta jedete, ekološki potpuno čisto, takođe i voćki, koliko uspe da uspe, a ništa to ne prska. I tako. Eto vidite. Ova zgrada im je bila verovatno nekad služila za hranu za stoku, pretpostavljam. A ovo ovde je bio kokošarnik. Ja tu planiram nešto drugo, da nekako to sve lepše da uradim. Međutim, ovo sam ja ovde sama napravila, ovaj plastenik. Ali, evo vidite. I on je trajnog karaktera. Sad imam problem recimo za, ne znam kako da izmislim i šta da uradim, ako ima neko dobar savjet da mi da, za končevi za paradajz. Baš mi je to problem. Stavljala sam neke drvene, međutim ili se polomi ili se diskruli i tako.
I onda mi je baš, ne znam, nešto, htjela bih neku trajniju varijantu za te kolčeve da imam uvek, a ne stalno nešto da... Evo ovdje mi je spanać. Spanać zasađen. Ovdje salata. I šargarepa. A tamo u onom delu je krompir. Biće krompira dosta, ovdje peršun, celer. I ovog puta sam uspjela da... Kupila sam na pijaci ljudi koji idu po šumama. Sad ja ne znam koliko će to da mi uspe. Ali recimo ovdje je beoluka, još nije niko, skoro sam ga zasadila, nisam stigla. Ovo je... kako se zvaš listovi belog luka. Kako se zove Sremuš, setila sam se. Sremuš i ako uspe, tudi sa korenom sam ga kupila. Evo vidite, ima ga dosta i to se posle samo rasejava. Ako uspe, bit će super. Ovdje su glavice crnog luka koje su ostale. Evo vidite. I to sam ja tu sadila i to kao, eto, za perca, bukvalno. Peršun je fantastičan. Ovdje je jedan deo krenuo, koji je ranije zasađen krompir, a ovdje je onaj planinski krompir o kome sam u prethodnom snimku pričala, on je zasađen jer on u Đakčić onaj se kupuje sa 50 krompira i u svakoj ovoj vadici, jednoj jamici, kako god, evo vidite, ide po jedan krompir. I to baš puno rodi. Mnogo je dobar, to je planinski krompir, zdrav krompir, ne prska. I tako. Ovdje sam stavljala trsku jer, znate kako, kad dođete na selo da živite, ljudi su jako radoznali, nemate svoju privatnost ni slučaj. I onda, tako. Evo, upravo sam zato i ove jelkice ovdje zasadila, da koliko toliko imam svoju privatnost. Evo vidite, ove ovdje, pošto nije imalo prostor da se zasade u zemlju, ja sam kupila saksije pa sam zasadila saksije. Ovdje su mi vinova loza, prelepo grožđe, krupno, belo, boli glavu. Tako. Evo ovdje imam prelepe ove eto, to bi to bilo. Ima tu puno za rad, pogotovo napolju, baš dosta ima. Ali idemo pa sad polako. Evo, moja ćera ima jedan veći deo površine da odradi. Baš jednostavno, ali kad vam dođe leto ono na selo kad ste ili uopšte negdje gdje imate velike okućnice ili plačeve, pored kuće baš trava treba da se non-stop šiše. I tako. Ovdje imam neke od drveće. Vidite, tu je jabuka prelepa i ova kruška tamo je prelepa. Sad ova breska nam je nešto, nije išla kako treba, pa moguće da ću da je, ako ništa ne bude ove godine i sljedeće, da ću šansu još jednu godinu, onda ću tu nešto drugo da zasadim, a nju ću da ošišam. Tako, ljudi, pozdrav!